1929. godine jedan od prvih budističkih hramova u Evropi izgledao je ovako. Danas je tu centar za prodaju rashladnih uređaja. Od hrama nije ostalo ništa. Ovde je nekada bio budistički hram, jeste to znali? Tako sam čuo, da. Ja sam ovde stanar od 2000. godine, a pošto to datira mnogo ranije, znam da je bio. Ne očajavajte, pojavio se on, Steven Seagal, čovek koji će, naravno uz pomoć stručnjaka iz Nemanjine 11, nakon toliko godina Beogradu vratiti budistički hram. Hoćete ga posetiti? Zašto da ne? A da možda pređete u budizam? To ne, to me ne interesuje, imam ja svoje korene. Svi ih imamo, ali moramo priznati da nam se ova ideja jako dopada. A tek njima... Mislim da je ideja fantastična i podržat ćemo je. Bude izjavio, meni se tu negde najviše dopada, da ništa nije iznad, ne postoji religije koja je iznad ljudske sreće. Gde ćete veću sreću od toga da ambasador budizma bude Seagal? To je individualni stav svakog Srbina. Znam i one koji ne vole Stevena Seagala. Ali svako zauzimanje javnih ličnosti koje mogu da pomognu da se neke pozitivne ljudske vrednosti ustanove ili ponovo probudu u našem društvu je svakako dobrodošao. Postoje naše javne ličnosti domaće koje su takođe vrlo aktivne u tome. Naše. Seagal je Seagal. I peva, i glumi, a kako gradi, vidjet ćemo.